Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što sam rekao u prethodnoj sajam školi, danas ću vam pokazati kako da počnete da streamujete. Dakle, odmah, znači pre nego što krenemo u klip, kliknite na link u deskripciji, instalirajte program za streamovanje koji se zove Streamlabs OBS i pratite stepove koje budem objašnjavao i ako bude trebalo puzirajte, pogledajte polako sve, znači premotajte ponovo nazad ako vam nešto nije jasno, odslušajte ponovo. I izveknite like, obavezno, nemojte zaboraviti da lajkujete. Ajde se bacimo na klip, ljudi. Ovo je taj link u deskripciji, kada kliknete, instalirate program, znači kliknete na ovo, instalirate program. Sačekate instalaciju, kliknete na to, instalirate ddd, da ne dužim, ja već imam instalirano to, tako da ću da cancelujem. I otvorio sam ovaj program, pošto malo sporije otvara. Dakle, izbacujem ovo. Znači, vi nećete ovdje imati ni jednu scenu, dakle, nećete imati ni ovo, ni ništa nećete imati. Biće vam crno sve, brate. Znači, evo ovako će to da izgleda samo sve. Znači, to je to što ćete vi imati. E sad, da bi vam bilo najlakše, da ne morate da komplikujete sebi život, idete na Teams. Znači, tu imate sve gotovo. Ja više volim ove animirane, znači, pomeram vam se iza background. Evo recimo ova za Fortnite. Možete tu da tražite po boji koja vam odgovara. Recimo hoćete crno ovako da vam bude. Imate tu neke crno-sive boje, nemam pojma. Evo recimo ovo. Možete žuto, možete koje god hoćete boje. Uglavnom, ajde evo mi ćemo ovu za Fortnite baš. Kliknete na to, tu imate pregled svega. Dakle evo vidite, starting soon, znači počinje stream uskoro. Be right back, vraćamo se uskoro. I imate ovdje znači overlay za kameru koji mi se iskreno sviđa, možda ga ja budem koristio, nema pojma, vidjet ćemo. I stisnete samo jednostavno, znači stisnete install overlay. On će sam da vam instalira overlay, sve će sam znači da odredi, ne morate mnogo da se cimate. I generalno, zato je Streamlabs OBS bolji od običnog OBS-a. Ja sam uključio običan OBS-a da rekordujem, da snimam preko njega, ali eto. Znači, bukvalno naprijem sam scene, starting soon. Live scena, ovdje će vam biti Fortnite, znači odmah ćemo upaliti igricu, trebalo bi da vam bude povezano. Ovo trebate samo da obrišete i zamislite da je igrica. Ja bih jednostavno skinuo bi ovaj chatbox isto, ne treba vam taj chatbox uopšte. I to je to. Znači bukvalno vi ste spremni da streamujete. Imate be right back, ending stream, znači kraj streama i offline, što znači da je gotov stream. Tu sam također automatski povezan i alert boksovi, znači ono kad vam se neko subscribe-uje, kada vam neko donira itd. to znači to je taj alert boks. Kako biste to lepo podesili, odete jednostavno na dashboard, ovo je vaš dashboard, idete ovdje na alert boks. Hoću da vam objasnim i kako da namjestite da dobijate, na primjer kada vam neko donira određenu sumu da ide neka određena pesma, kao što znate, baci me u trans, na to sam naviko i all the other kids with the pumped up kicks itd. ono što ja imam. Dakle, idete na alert box, idete na donations, listate dole, znači ovo vam je default, vi ovdje sad možete da menjate, možete da idete na change media da stavite nešto drugo. Imate i tog zombija, imate, evo ja sam ovdje bio dodao te neke Gokue, nemam pojma. Imate tu svašta, možete da dodate svoje pesme, znači ako hoćete, vidite, tu je trans, svašta nešto imam. Ali ono što je bitno, to ću da vam, što me svi jako puno pitate, znači kako si namestio da ti ide ta pesma, ova pesma, ona pesma za određenu sumu. Jednostavno ljudi, znači idete na alert variations, dodate add variations with current settings, ime varijacije, nebitno šta ćete staviti, znači stavite zapratite me na Instagram at Ivan Ilić donja crta, ovo zapratite na Instagram i kliknete lepo, znači da suma bude bar i onda vi kucate, znači da bude recimo suma od $5. I sad od $5 pa naviše sve što se donira ide ta pesma. I stavite neku pesmu koju god vi hoćete, ovdje stavite pesmu, promenite, kliknete save. I evo, znači sad svaki put kada neko donira 5, pa 6, 7, 8, 9 ići će ta pesma. Ako dođe do 10, ja već imam podešenu sljedeću varijaciju.
koja je ova, Pumped Up Kicks. Tako da, kada se donira 10 dolara, onda će ići ta pesma, ne ova. Uglavnom, čekajte, ja ću ovo da obrišem, pošto... Treba mi... Kada sve to lepo podesite, kliknete Save Settings. Jasno, onda snimite podešavanja koje ste bili menjali. I to je to. Za subscriber isto tako. Znači, možete jednostavno da promenite... promenite sliku da ne bude ovaj zombi nego nešto drugo, promenite muzikicu, ovde podešavate jačinu zvuka. Jednostavno ljudi, znači to je baš jednostavno. Pogotovo preko ovog Streamlabs OBS on vam sve to samo maltene podesi, vi samo trebate da instalirate određenu temu koja vam treba, vi ste maltene spremni za stream. E sad, što se tiče ovog overlaya i ovog svega, vi to možete da pomerate, kao što vidite, možete sve zajedno da pomerate, a možete i posebno, znači, da pomerate. Recimo, imate kameru, želite samo kameru, ovaj webcam overlay da pomerate, razumijete? Jednostavno kliknete tu, možete strelicom isto da mrdete, ako hoćete baš da budete precizni, ja vam preporučujem, znači, da sve bude cakum pakum, namestite lepo kako vama najviše odgovara i nemojte da menjate često, ja sam baš dosta često menjao i overlay i sve i svašta. I opet evo planiram nešto malo da promenim, taj kamera overlay i alertove. Ali generalno ja uvek gledam da to upgradeujem da bude što bolje. Tako da mislim i vama mogu da preporučim isto da počnete lepo sa ovim i posle onda vremenom da vidite da menjate kako vam se više sviđa. Kako vam se ovo previše smori. Dakle, ovdje će vam pisati your name kao što vidite. Znači, kliknete na ovaj header. I nađete your name, evo ga your name. Desni klik, properties, obrišete ovo your name i napišete vaše ime. Tu će pisati Guksan, novi pratio, to vam je sve, znači bukvalno sve vam je podešano, jedino je to je to što trebate da uradite. Jako, jako jednostavno. E sad, ono što se svi pitate je da li ja sa ovim određenim internetom mogu da streamujem. Da li mogu da streamujem ako imam 3 uploada, da li mogu da streamujem ako imam 5 uploada. Sad ću vam kažem. Idete u settings. E sad, kad dodate na output ljudi, ovo su vam glavne opcije. Znači, audio track treba da vam bude ili na 1 ili na 2, meni stoji na 2. E sad, ovo je ono što je bitno. Encoder. Znači, ovo je preko čega vam generalno renderuje stream. Da li renderujete stream preko... procesora ili to radite preko grafičke kartice. Ja generalno kada igram Fortnite previše opterećujem procesor i iz tog razloga stavio sam da streamujem preko grafičke iako je bolja slika preko procesora. Tako da ako imate stvarno kvalitetan procesor i dobro hlađenje na tom procesoru preporučujem vam svima da streamujete preko procesora. Ako imate malo lošiji procesor neku dobru grafičku karticu stavite NVENC, znači NVENC. Mnogo je bolje. Enforce Streaming Series Encoder Settings, to mi je uvijek on. Rescale Output mi nije on, objasnit ću vam zašto. Rate Control uvijek treba da vam bude Constant Bitrate. Znači, to vam je to vam znači maltene da će vam bitrate uvijek biti konstantan, da će varirati maksimum 500 više, 500 niže. Znači, ovo je vaš bitrate. Znači, ja generalno koristim 6000 bitrate, ali to je zato što ljudi, ja imam 10 upload speed. Sad ću vam objasniti. Ako imate upload speed... recimo 5. Imate 5 upload speeda. Preporučujem vam da 50% svog upload speeda, možda čak i više možete, ali neko 50% je najbolje da stavite kao vaš bitrate. A ovih drugih 50% da eto ostavite malo mesta za igricu, za ne znam ja drugo korišćenje interneta, razumete? Ako imate još nekog u kući ko koristi internet, da i on može to da koristi, a da ne utiče na vaš live stream, razumete? Tako recimo da imate 5000 upload speeda, možete da stavite 2500 do 3000. Ja bih vam preporučio staviti onda 3000. Možete čak i na 3500. To je već malo više od 50%, ali opet na 3500 vam je dosta dobra slika. 3500 je najoptimalnija nekako za 720 piksela stream. Tako da preporučio bih vam svima 3500 bit rate-a. Tako da, eto, keyframe interval uvek stoji na dvojci, to je preporučeno, možete staviti na 0 da ide automatski, ali dvojka je nekako najbolja. Preset meni stoji uvek na defaultu, profil mi stoji na high-u
Inače, po defaultu ja mislim da je main, ali stavite ga na high. Level auto, used to pass encoding, to mi je uključeno. GPU 0, ovo ne dirate ništa. To ništa ne dirate. Recording, nećemo sada pričamo o recordingu i o audiju, tako da to nas ne interesuje. Uglavnom, to su opcije za streamovanje. Drugo što je jako bitno, video. Video stavite base rezoluciju 1920x1080. A output scale rezoluciju, ako želite da streamujete u 720 piksela, stavite 1280x720. Čak što više, ako želite da streamujete u 1080 piksela, tačnije 1080x60fps, ali kako god, možete staviti 1920x1080 ovde. Ja streamujem u 720 piksela, zašto nemam dovoljno dobar laptop, mislim je dovoljno dobar laptop, ali treba kompjuter za takve stvari, tako da streamam u 720 i koristim 1280 puta 720. Downscale filter mi uvek stoji na 32 sampla, mada dosta ljudi koristi 16 sampla, tako da možete da koristiti 16 ako isprobavate, znači te dve opcije. Meni generalno, ok, isto mi radi, doduše malo bolje radi na 16 sampla, ali bolje je slika na 32 sampla. Tako da ako vam bude loše radilo sa 32 sampla, probajte da stavite na 16, trebalo bi da radi bolje. Što se tiče FPS-a možete staviti na 60, ali ja bih vam preporučio da stavite 59,94. To je maltene isto kao 60 FPS-a, ali opet malčice je bolje. Znači ovo stoji common FPS values, to je to. E sad, što se tiče advanced opcija, meni proces, ovde ne trebate ništa da menjate, ovo nemojte ništa čačkati pošto ćete zeznuti ceo Streamlabs ako nešto menjate. Generalno, jedino što možete da menjate je proces priority, znači prioritet radnje Streamlabs OBS-a i da ga stavite ili na above normal ili na high, znači da generalno to bude, Streamlabs bude prioritizovan od vašeg PC-a, znači vaš PC tačnije da prioritizuje Streamlabs OBS. Ja sam stavio na above normal, znači ne trebam baš i na high neko je previše. I mislim da bi to bilo to što se tiče ovih opcija. I da, to bi bilo to što se tiče tih opcija. Ne trebate tu više ništa da čačkate. Generalno, ako imate 5 upload speeda, to vam je sasvim dovoljno za streamovanje. Ako imate ispod toga, nećete moći da streamujete u 60 fps-a, ali mislim da ćete moći da streamujete 720 piksela. U tom slučaju jednostavno znači na video stisnete 30 fps-a dan i to je to, znači nemate nikakve frke. Probajte da streamujete, isprobajte te opcije, ljudi, isprobajte ove overlay timove, znači gledajte šta vam se najviše sviđa, izdvojite vremena, znači nađite neke teme koje se vama sviđaju, neke boje koje se vama sviđaju, ima tu dosta tema koje su ponuđene, tako da imate dosta veliki izbor. Što se toga tiče, imate čak i Dragon Ball neku temu koja izgleda bolesno, iskreno. Čekaj, baš da vidim, baš mi interesuje sad. Bolje to, stream počinje uskoro. Kida, brate, kida, iskreno, be right back, imate Sela ovde, pogledaj to. Dosta dobar tim. Nije loše. Tako da, znači, eksperimentišete sa tim, još jednom ako niste imate dole link u deskripciji, instalirajte to, isprobajte, i eto, možda im budete, eto, kolege youtuberi. To bi bilo to, ljudi, nadam se da vam je ovaj klip koliko toliko pomogao, nije baš nešto sad objašnjeno sve u detalje, ali ovo je neki, eto, početnički tutorial što se tiče Streamlabs OBS-a, a očekujte tamo neku, ne znam, ja posle nekog vremena da odradimo i neki malo komplikovaniji deo tog Streamlabs OBS-a, znači kako da sami pravite te sve scene, da ne mora sve da bude instalirano preko tih tema, da dođe sve na gotovo, nego generalno sami nešto napravite, što nekada može i da bude i bolje nego kada ovako instalirate čitavu temu. Još jednom, ako se svidao live stream, navika ljudi, navika, ako se svidao klip, zveknite taj like, subscribeujte se na kanal, postanite član Sajanske armije. Još jednom, zapratite Instagram u deskripciji, na 10.000 followera na Instagramu radimo giveaway V-Bucksa. I da, to je bilo to ljudi, hvala vam puno još jednom, a mi se vidimo u sljedećem live streamu. Ćao!